Zombie apocalypse. Što ne streamate Apex Legends? Jer ga nemam. Pa instalirajte ga. Ne. Zato? Ne. Jako je dobra igrica. Ne. Ajoj, ja mislio puška, ja sletio na metko. Metko, tako kažeš. Kod nas se kaže metke. A Serbijan kaže metkovi. Na te lik. De, daj. Uo, sam dobio V-box. A to ti bataš! Va, nema ništa, smor, odlično sam, hvala na pitanje. Da, na čemu ja se pristam čovjek. Ništa. Assault trap, ne znam koji ti... E, dobio sam mini. Uzet ću te, još ponešću ih. Iii, ko sam ja retard? Ja sam mislio da još campfire daje health, ja gorim na njemu. Uzelo mi health. Pa daj ako stojiš pored njega. Aj jebo, te život, sad sam izgorio. Aj, zapališ ti ja ponovo, dođi da ga uzmeš. Kako se ova muzika čuje? Ha jel, stojim na njemu i gorim, ono kao... Gori, gori! Gori, gori! A ona je to rekao nekako... Nekim čudnim glasom. Kako vam se čini? Ma gori, gori! Ozbiljno, gori! Gori! Gori, gori! Zasno usro. Uuu, jebote! Nije se ni čulo da je ušlo, jebote. Gori, gori! Kako vam se čini njegova gajba? Gori, gori! Nije ti ovo auto, Vuka, ovo ti polomljen auto. Pa, ali kako se onda čuje? Ja sam samo došao ovaj, ja da, gori, gori, ovaj, moram ići. Dobro, gori, gori, ozbiljno. E, namjestio sam neke postavke za Fortnite, pa valj će ići sad bolje u live. Jel'a? Ja bi. Da, da. A, u internetu. Poslati ti link. Moram napraviti kameru, onaj drugi moment. Kaže, i ja bi, čovjek igra na haj još dok streama, šta hoćeš ti? Da, bog te. Da, ima 80 FPS-a, dobro. Daš ja posake da se stavio, vidit ćeš dobro zapravo izgleda. Točnije 100, ako baš moraš biti pred... Da vi nam. Sretno vam o gemovima. Luka daje neke ovo, donacije da dođu nešto. Da, da, da. Je gledao video? Na vuc ljudi. Nisam. Kao? Ja sam u njemu. Nemamo auto, ovo zvone popčena, sve. Ja imam auto. Ajde dolazi, imam 75. Ajde zdravo. Ajde zdravo. Ajde čao. Ajde zdravo. Ne. Evo lik, gledaj. Ve, gdje? Iznad nas. Ja mislim da nas je video. Ajaj, ovaj grad i lik, 200 na sat. Više ih je. Iju! Ja mu ubijam kolegu. Kolegu ću to. Okej, ubio sam ga. Bežim. Najs, idem da skillam, izvini. Ne! Ja sam retard, nisam prebacio na shotgun. Aj brzo, low je jako, jako je low. Hila se. Nije baš low. A je. Aj sad, zagradi. Dođi. Jebate, ja retard. Mogu uzeti sniper, hvala moj sniper. Da. Viš kak' sam dobar. Aj brzo. Evo ti imaš i low. Ne! Samo da neko sad ne dođe. Svano, šta je rekao? I upload videos like you, Fortnite. A, kao supse i to. Kina sam 58. Znači, imam jedan hit. Sa snajperom, tako da moram iskoristiti. Da li imaš snajper metke? A, imam, sad ću ga dođu. Aj sad dođu gorko. On ima isto metke. On ima isto snajper, tako da, evo ti. Ovo. Uf, 48. Au, tamo im je zona, pazi od gore. Da. Ja ću ovak gor staviti to tu. Što uradi, momak? Ej, jebim ti. Edit. To sam morao uraditi, da im se približimo. Sad smo u zoni, vidiš. Da. Iju, nisu za njih tkada, a ne.
Da, ja isto čujem nešto. Ko da je kod na mene neko unutra u kući? Ja mislim neko u kući. Nije. Da dođem ja, a? To je nice. Izgubio! Ne, jesam. Uuu, legendary. Mogu dođem snajper, ajde snajper. Tvoj, eto, nice. Hvala. Uvijek zona. Imaš slurp, imaš slurp. Aj baci, brzo, please. Uzmi slurp. Le, ne mogu da... Ajde, evo ti. Evo ti! Ne, ne! Ne, vezi, ajde. Evo ti, baci sam. Gdje uđe mini, je? Oni se... Fajter, ajde, ajde, sam fajter. Mene internet, sad za kud baš sad. Prebacio se. O, ju, oni se bili, yes. Oni se bili u fajt. Hvala, jesi, prije što ga prebacio. Stani. Aj, ju, oni se bili u fajt. Bež, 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 bež. Možda, čekaj, ajmo, ajmo tu ja se kampanje. Ajde, ajde. U zonu, u zonu. Nemoj previše tako graditi. Da kažem pozdrav za Deki i Tryharder. Pozdrav Deki. Yes. A jebote. To. Gdje je liko, ovo dolgo? Ajde zdravo. Ajde, ajde. Pravi. Da. Pogodio sam ga, 110 sam mu skinuo. Dobro. Ala se jaderem, izvini. Da, da. Da, da. A joj, oni imaju... kao zonu nešto. Evo ga tu. O, nema heal, ne, nema shield. Nokan je, bravo. A u još pet ljudi, to znači da je još jedan živ. Ovo nisu zadnji, aši. Ubi ga, da, bravo. Ja ću ga čekam ovog da pika. Ček da je reloadam, snajper. Tu će ti pikati, bar je prvi put upikao. Dobro. U nama ide sad zona, jebem ti. Jel da? Evo. Oni imaju high ground. Ja sam ušao. A jebote, taman se pomaknuo. A jebote. Jebem ti drvo. Kog ti imaš ovog? A joj, pao je, ja ne mislim, ili si išao. A to je njih, tamo su njih dvojica. Da, da. Tu! Bravo. Evo ga tu. Pazi, skinao sam shield, skinao sam shield, samo diš. Neću stići, ja, da, neću zvone. Oćeš, stićeš, sam. Pao je, pao je. Nema shield, nema shield, nema shield. Bravo. Kupo sam ga, no skupo sam ga. Bravo, bravo. Jeb me, jebeš. Svaka čast. GG, dobar win. God zombie apocalypse.